ali ovi prekršaji o kojima je ovde reč je trgovina medijskim uslugama. Tu je Dejvid Petreu, šef CIA. Da li ste znali da je savetnik u SBB-u bio američki ambasador Kameron Montero? Zašto se onda čudite za privilegovan položaj na tržištu? Zašto se onda čudite što Evropska komisija staje na njihovu stranu? Da li je Dejvid Petreus bio komandant vojnih snaga, gospodine Martinoviću? Vi to malo bolje znate nego ja. Evo i gospodin Marković se zagonetno smeška. Ja verujem da i on zna mnogo o Đilasovim namerama. REM se pravi mrtav i zato Đilas traži REM. Dajte mu REM, medije i reklame i on vam neće tražiti ništa. Borba Đilasova za vlast nasilnim sredstvima je borba da uzme REM, jer REM ne radi svoj posao. Da REM radi svoj posao, isključio bi, naredio bi da SBB, što je njegovo ovlašćenje, isključi prekogranične kanale, lažne, virtuelne, lažne prekogranične kanale, piratske kanale koji uzimaju hleb domaćim medijima i domaćim novinarima. Hvala.